Narodne skupštine, gospodo narodni i gospođe narodni poslanici, poštovani građani Srbije, gospođo Brnabić, Narodna stranka neće glasati za vašu vladu i neće glasati zbog toga što ste juče čuli od šefa poslaničke grupe Miroslava Aleksića kako ste vladu sastavili. Danas ste čuli od naših poslanika kako ste vladu sastavili, a vi ste zapravo sastavili ili vam je sastavljena najglomaznija vlada u Evropi. U trenutku kada se naš narod, kad je naš narod sateran u ćošak zbog inflacije, ekonomskog kolapsa pred koji ste doveli Srbiju, zato što se zadužujete kao kod zelenaša trenutno na svetskom tržištu, vi predlažete najglomazniju vladu u Evropi od 28 ministara. Kao što vidite, nemaju svi ni da sednu ovde ispred vas. Ja nemam dovoljno vremena da govorim o svim stvarima koje ste vi ova dva dana govorili ovde u Skupštini, ali govorit ću o jednom prioritetu koji ste vi stavili, a to je zdravstvo. I predložili ste novu ministarku zdravlja, oterali prethodnog ministra iz vlade, što je dobro, jer vi to, gospođo Brnabić, možda ne vidite, jer se verovatno lečite u privatnim klinikama, ali naš zdravstveni sistem je pred raspadom. I to se vidi upravo o tome, i to vide svi naši građani Srbije koji odlaze u te kliničke centre. Spominjete i klinički centar u Nišu. Gospođo Brnabić, ljudi su, dok je trajala ova sednica, bolesnici koji se nalaze u kliničkom centru, tom novom kliničkom centru, slali slike iz samog kliničkog centra koji se unutra u sobama raspada i tako dalje. Samo da vam kažem da je aktuelna vlast, vaša vlast, u poslednjih 10 godina iz budžeta isplatila oko 1 milijardu evra za kazne i penale. Oko 1 milijardu evra. To je dovoljno, skoro 2,5 puta više para dovoljnih za izgradnju 4 klinička centra, gospođo Brnabić. Građani to vide, vi to možda ne vidite, jer bogata i povlašćena elita koja je stvorena u ovoj državi se leči u privatnim klinikama. U privatnim klinikama običan narod ne može da dođe i da mu bude dostupno zdravstvo. Vi govorite o modernom zdravstvu. Da, potrebno je moderno zdravstvo, potrebno je moderno, ali je potrebno pre svega dostupno zdravstvo. Zbog toga Narodna stranka neće glasati za vašu vladu.